ovo bahato ponašanje Dragana Đilasa, ovo nevaspitanje, omalovažavanje parlamenta, gradskog parlamenta, svih nas ovde, svih građana Beograda. Nikada se to u istoriji nije desilo, pravo da vam kažem, toliko sam šokiran time da svaka ostala tema za mene nije ni važna. A o temi koju ste me pitali, ima vremena, diskutovat ćemo kako god. Dao sam odgovor nekoliko puta na to pitanje, meni je čast da budem u timu Aleksandra Vučića, ma koju funkciju obavljao, ako i ne obavljam funkciju, nije ni važno, ne jurim za time, koliko mi je važno da, ako mogu da iskoristim svoje znanje, svoje iskustvo negde, iskoristim za dobrobit i građana Beograda i građana Srbije. Ne bih o tome želeo da razgovaram u ovom trenutku. Hoću da razgovaram o Draganu Đilasu, o njegovom ponašanju, o načinu na koji opozicija misli da može da jednim bahatim ponašanjem, nasiljem ostvari neke svoje ideje i vizije nekog njihovog boljeg Beograda. O tome hoću da razgovaram, jer verujte mi, svi mi ovde koji stojimo od Gorana, Andreja i svih nas, dakle, nikada se ovako nešto nije desilo. Ja za 4 godine dolazim, 4,5, izvinjavam se, i kao predsednik privremenog organa u Skupštini grada Beograda. Zna se ko je predsedavajući, zna se šta je red, zna se zašto se borimo. Borimo se argumentima, razgovaramo, neko je u pravu, neko nije u pravu. Na kraju građani Beograda su doneli odluku i glasali za onu politiku koju sprovodi Aleksandar Vučić, koju sprovodi Srpska napredna stranka i naši koalicioni partneri. Pa ne možete onda da zanemarite to i da kažete, e, gledaj, kako sam se ponašao pre kad sam vodio ovaj grad i bio gradonačelnik, a govorim o Draganu Đilasu, sad ću i tako, da oduzijam mikrofone, da guram ljude, da govorim novinarima, zinijati, kažem i sve ostalo. Pa gde ste to videli?